Sinoć oko ponoći došlo je do teške saobraćajne nezgode kada je vozilo marke BMW skrenulo sa kolovoza i udarilo u objekat do puta. Povređene su dve osobe, od kojih mladić star 20 godina teže. Kako radiotelevizija Novi Pazar nezvanično saznaje iz novopazarske bolnice, mladiću je urađena dodatna dijagnostika i on će najverovatnije biti upućen u tercijarnu zdravstvenu ustanovu na dalje lečenje.